18. pobjeda u nizu. Juče smo odigrali utakmicu protiv ekipe Radnički iz Svilajnca koja je završena rezultatom 32-22. Međutim, rezultat u prvom poluvremenu i nije ukazivao na takvu ubedljivu pobedu s obzirom da su mlade Svilajnčanke od prvog minuta nametnule neku njihovu igru, rastrčale su se po terenu. Mi smo brzo završavale naše napade, u bitnim trenucima nismo postizale golove, što je prouzrokovalo malo neizvesni rezultat u prvom poluvremenu. Međutim, od drugog poluvremena trebalo nam je 15-ak minuta da napravimo značajniju gol razliku. Šansu na utakmici su dobile i mlađe igračice, tako da smo sve ulazile u igru. Nastavila smo pobednički niz, ostalo je još 4 kola do kraja, a iza nas je 9 meseci mukotrpnog rada i zalaganja koji mogu da kažem da se isplatio, s obzirom da nam je obezbedio ekspresan povratak u viši rang. Takođe moram da naglasim da imamo 6 igračica koje studiraju van Pirota i 4 igračice koje rade, pa zbog takvih obaveza i nismo u mogućnosti da budemo uvek zajedno na treninzima. Zajedno smo bile uglavnom petkom, eventualno četvrtak pred neke važnije mečeve, ali mi taj nedostatak nadoknađujemo kvalitetom, željom da budemo najbolje, našim radom i odličnim strateškim vođstvom našeg trenera. Igramo jednu timsku igru gde svaka igračica dobije svoju šansu i iskoristi je. Stasaju i mlađe igračice koje će sledeće sezone u višem rangu moći da se nose sa protivnicima. Preponosna sam na svoje saigračice, moram da kažem bravo za nas. Nastavljamo pobednički niz i od jeseni nas čeka Super B liga.